Govorili smo o predmetima koji se vode u Hagu i pred našim pravosuđem, o protokolu o saradnji sa Bosnom i Hercegovinom, o stupanju dokaza, čak su neki termini pominjani. Moguće da će biti, ukoliko Bosanci to prihvate, sledeće nedelje tako nešto potpisano. I naravno, bilo je reči o ovim operativnim stvarima, dakle o jatacima, o nekim problemima koje smo imali u međuvremenu u procesuiranju određenih drugih predmeta, u zaštiti svedoka